Međutim, desilo se nešto veoma interesantno pre par godina u mom centru, ovde u Beogradu. Ja mogu da kažem da sam možda jedini koji je spojio i CIA i KGB. Šta se desilo? Znači, ja sam jedno vreme imao na obuci dvojicu ovih oficira iz ambasade. Marinci, znači. Marinci, da. Mladi ljudi. Zašto su oni došli tu? Opet ja razmišljam. Određene ljude interesuje šta se dešava u određenim oblastima, pa tako snimaju situaciju, ali nema veze. Oni rade svoj posao. Ja sam par meseci s njima radio, isključivo ovo, samoodbrana i te stvari. Međutim, jednog dana, uvek kad su oni dolazili, centar je bio zaključan, samo sekretar je sedeo, i jednog dana ja čujem, tamo na mojim vratima, tamo zvono se čuje, i posle toga dolazi moj sekretar i tiho kaže, majstore, stigli su Rusi. A u sali se nalaze... Amerikanci. A ovi su, zna se zašto su ovi. E, i od ta dva Rusa, jedan je sigurno bio u strukturi ovoga, ja znam da je on tamo iz Sibira, iz grada Ekaterinburga, oficir je, on trenira realni aikido i moj je majstor tamo sada i tako dalje. I ja sad razmišljam, šta sada radim? Ma neću sada vraćam Ruse. Ja kažem, odvedi Ruse u svlačionicu, nek se presvuku i nek uđu u salu. A ovi ne znaju još ništa, ovi ne znaju šta se dešava. Posle jedno 5-6 minuta ulaze Rusi i ja se s njima grlim tamo i ja pozivam ove Amerikance. Ja kažem, evo da vas upoznam, ovo je Andrej, ovo je Pavel, ovo je Rus, Amerikanac. I oni se ovako, jedan sa drugim se ovako samo rukovanjem ispozdavljaše. Međutim, vidim ja, dok su Rusi sasvim vedra duha, Amerikanci su onako dosta se blokirali, povukli su sebe, ali su se pozdravili. I ja sad njima kažem, ajde malo da pomognete, radimo tu realni aikido. I sad jedan Rus radi sa jednom Amerikancom, drugi sa drugim. Mene sekretar zove... A ko je inače u obrazovnje dostigao veći stepen? Rusi su već majstori, a ovi su tek počeli. Kako smo da ih ostaješ tamo? Pa, nisu još shvatili oni situaciju, tako da nije bilo... E, i mene zove sekretar moj, neko me na telefon zvao iz inostranstva i ja kažem ovome Andreju, Andrej, radite malo, pokažite im malo tehniku realnog aikidoa. Ja izađem i ostavim jednog momenta, znači dva Rusa, dva Amerikanca, oni u sali sami, Rusi pokazuju Amerikancima tehnike. Ja na telefonu sam zadržao minut, vraćam se ja nazad i ja nastavljam dalje trening. Međutim, malo je napeta situacija, jer vidim da više... Više nije komunikacija moja sa Amerikancima onako kakva je bila početku, prisna i tako dalje. Čini mi se da su jedno čekali da se završi trening. I dobro, oni su se tamo presvukli. Rusi su ostali u sali. To je možda bila dobra varijanta ili ne znam kako bi tamo u svlačionici možda bi bilo neprijatno njima. Uglavnom, Amerikanci su otišli i nisam ih imao jedno vreme na trening. Nisu dolazili? Nisu dolazili. Međutim, 10 dana su mi Rusi bili u gostima. I svaki dan su trenirali i sad meni čudno zašto ovi ne dolazi. Međutim, 11. dana, pre podne je bila nedelja, Rusi su išli popodne za Rusiju i mi napravimo jedno malo slavlje, jedno 20-ak mojih učenika, gitara, nešto tamo bilo ovako malo da se pojede. Zaključali mi centar, sekretar opet dolazi gore i sad mi onako baš smo se malo opustili, pevamo i tako da. I kaže, moj sekretar kaže, došli su Amerikanci. Ako sad došli Amerikanci, obično oni se jave, najave se i tako dalje. Ja kažem, dovedi ih gore. I on zaključa svoje vrate i on njih dovede gore, ali oni nemaju pojma šta se dešava gore. I oni uđoše gore, oni su se totalno ovako blokirali. Ja kažem, ma dođite vam, evo naša braća Rusi su tu s nama, odlaze za Rusiju, sedite ovde malo. Oni su jedva onako pristali, jedan sedne s jedne strane, pored mene drugi s druge, da ih malo opustim. A ovi Rusi tu, ovaj jedan Rus dole, a ovaj drugi se popio ovako 3 stepenika više i kamerom snima. A ovaj Amerikanac sa moje desne strane ovako iza leđa, kaže, foto, nešto fotograficanje. Zabranjeno. A ja to čujem. A ja kažem, a nema problema, oni snimaju, to je bre družba, ovo, ono. E, nisu oni se ni počastili tamo, sedeli su malo i pozdravili se i od tog momenta više nikad nisu došli kad tebe.